Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Prema poslednjem preseku u Srbiji je koronavirusom zaraženo još 266 osoba, od 7529 testiranih preminulo je 11 pacijenata, a na respiratorima je 120 ljudi. Nakon sednice kriznog štaba donete su nove strože mere koje će važiti u Beogradu. I dalje nemamo mere za čitavu teritoriju Srbije, već se fokusiramo tamo gde je situacija vanredna, rekla je premijerka Srbije Ana Brnabić posle sednice kriznog štaba. Prva mera za Beograd je potpuna zabrana organizovanog javnog okupljanja više od 10 ljudi i na zatvorenim i otvorenim prostorima. Druga mera je ograničenje broja ljudi u zatvorenim prostorima. Svaki ugostiteljski objekat, prodavnica i apoteka moraće jasno da istakne koliko je ljudi dozvoljeno da bude u objektu na jednu osobu, 4 kvadratna metra. Treća mera je od sutra važi ograničenje radnog vremena objekata zatvorenih prostora od 21 sat do 6 časova ujutru. To važi ne samo za ugostiteljske objekte, već i za prodavnice, tržne centre i sve ostale zatvorene objekte. Za otvorene prostore i bašte ostaje radno vreme od 23 sata do 6 ujutru. 19 policajaca i 17 demonstranata povređeno je tokom sinoćnjeg protesta građana u Beogradu. Nezadovoljni merama zbog epidemiološke situacije i radom aktuelne vlasti, drugu noć zaredom protestovali su građani u Beogradu, ali i širom Srbije. Iako su u prestonici protesti počeli mirno, policija je reagovala nakon što su je učesnici protesta gađali dimnim bombama, flašama i bakljama. Većina demonstranata razišla se oko ponoći, a zatim su gradske komunalne službe počele da čiste ulice i otklanjaju posledice sukoba demonstranata sa policijom, razbacane kontejnere, polomljene žardinjere i kamenice. Povodom sinoćnih dešavanja u Beogradu i nekoliko drugih gradova, opštinski odbor Srpske napredne stranke izdao je saopštenje u kome se navodi da je jedan od najvažnijih prioriteta u okviru politike koju zastupa predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić ekonomski razvoj, mir i stabilnost u našoj zemlji. Zato kao odgovor na najnovije sinoćno nasilničko ponašanje demonstranata, opštinski odbor Srpske napredne stranke Stara Pazova daje snažnu podršku predsedniku Srbije i svim državnim nadležnim institucijama da istraju u očuvanju mira, stabilnosti i bezbednosti života svih građana uprkos neredima, huliganskim, kriminalnim i nasilničkim napadima na državne institucije i policiju koja je hrabro stala u zaštitu državne i narodne imovine. Najoštrije osuđujemo svako nasilničko ponašanje koje je nesumnjivo organizovani napad na državu i njen pravni poredak. Građani Republike Srbije su na proteklim izborima u velikoj većini dali svojim glasom poverenje predsedniku Srbije i Srpskoj naprednoj stranci u vođenju države, te stoga smo i dužni da kao merilo demokratije odgovorno poštujemo volju većine i ne dozvolimo da organizovane huliganske grupe nasilnim ponašanjem izazovu nestabilnost u trenutku kada se naša država na međunarodnom nivou najsnažnije bori za Kosovo i Metohiju i budućnost Republike Srbije, navodi se u saopštenju koje je stiglo u našu redakciju. Portparol Evropske unije Peter Stano izjavio je da status quo, koji podrazumeva blokadu dijaloga Beograda i Prištine, nije održiv i da je dobro što postoji dogovor obe strane da dođu u Brisel i nastave razgovore. Stano kaže da Evropska unija od sastanaka 12. jula u Briselu očekuje da to bude nastavak procesa dijaloga Beograda i Prištine, ali da nema očekivanja da će doći do nekog presudno važnog dogovora. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić trebalo bi u subotu 11. jula u Briselu da prisustvuje radnoj večeri koju za učesnike dijaloga Beograda i Prištine i Evropske unije pregovarače organizuje predsednik Evropskog saveta Charles Michel. Nastavak dijaloga na najvišem političkom nivou između Beograda i Prištine očekuje se da počne u nedelju 12. jula oko 10 sati ujutru. Nakon prvog upisnog kruga u tehničkoj školi u Staroj Pazovi ostalo je 9 slobodnih mesta i to za tehničare za grafičku pripremu i mehaničare grejne i rashladne tehnike, dok su ostali obrazovni profili popunjeni. I u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić popunjeni su svi četvorogodišnji profili, pri čemu je primetan znatno viši minimalni broj bodova u odnosu na prethodnu godinu, dok je za drugi upisni krug ostalo samo 5 mesta za trgovce. U gimnaziji Branko Radičević upisano je svih 120 učenika u 4 odeljenja opšte smera. Iako je od dana uvedena i mogućnost elektronskog upisa, u staropazovačkim srednjim školama ova usluga je veoma malo korišćena. Većina se odlučila za lični dolazak i predaju dokumenata, a škole su preduzele sve neophodne preventivne mere za zaštitu od koronavirusa. Dečije kulturno leto, koje je večeras trebalo da otpočne predstavama u Novim Banovcima i Novoj Pazovi, pomereno je zbog trenutne epidemiološke situacije. U skladu sa odlukom kriznog štaba, svi planirani sadržaji, od predstava do bioskopa na otvorenom organizaciji Staropazovačkog centra za kulturu, biće realizovani čim se za to steknu bezbedni uslovi.
Sutra nas očekuje sunčano i još toplije vreme, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 12 do 20, najviša dnevno od 31 do 34 stepena. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na potencijalno opasnu pojavu visokih temperatura. Biometeorološka situacija relativno je povoljna, opre se savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti glavobolje i smanjena koncentracija, a zbog očekivane visoke vrednosti UV indeksa neophodno je preduzeti adekvatne mere zaštite. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!